U školi za muzičke talente u Ćupriji u toku su radovi na zameni stolarije na jednom delu objekta koja nije menjana više od 30 godina. Vrednost radova je oko 1.800.000 dinara, a preko projekta i financira Ministarstvo prosvete. Sada se radi hol škole, radi se ovaj koridor, nastavnička kancelarija i deo administracije. Isto tako naredne godine će biti raspisan konkurs, jer to je nešto što se svake godine raspisuje, pa ćemo onda aplicirati za preostali deo Bože zdravlja, to će biti trpezarija učenička, mada smo tamo pojačali radijatorima kako deca ne bi trpela, ali ovaj ovde prostrani hol i ovo naše velelepno zdanje treba izgrejati, tako da očekujemo da će sada nakon ove zamene biti još prijatnije da se deca kreću i da se nastava normalno odvija. Nedavno je uređen i hol škole. Deo prostora je okrečen, a stari nameštaj zamenjen je novim, funkcionalnim i udobnijim, čime je dobijen prijatan prostor za prijem roditelja i drugih posetilaca. Takođe se ispred zgrade uređuju trotoari, a te radove finansira opština Ćuprija. Na to ćemo se nadovezati mi našom stazom ovde, jer je zaista prošlo dosta godina i bilo je potrebno da se to renovira, tako da opština Ćuprija ima sluha i za nas, osim što sarađujemo našim koncertima i dočekivanjem ambasadora ili bilo kojih zvaničnih predstavnika koji dođu u naš grad sa zadovoljstvom. Evo sada ćemo dobiti taj trotoar, IKP ravno izvodi radove, tako da eto stiglo je i to i nekako u isto vreme dve ove stvari, tako da verovatno sva ta naša zalaganja i ulaganja moraju da rezultuju i da nam obezbede bolje uslove, jer to je zapravo cilj da se i nastavnicima i zaposlenima obezbede dobri uslovi za rad, a onda rad može nesmetano da teče. Školu za muzičke talente u Ćupriji trenutno pohađa 80 učenika. Radi se u malim grupama, što je inače praksa u ovoj školi, i poštuju se sve mere koje propisuje krizni štab. U planu je da se u dvorištu škole napravi letnja scena, gde će se održavati koncerti, što je u skladu sa novonastalom situacijom sa koronavirusom.